Gospodine Pešiću, mi se povremeno viđamo na određeni period kada pokušamo da napravimo neki presek vaših aktuelnosti, radnji koje su jako bitne, a i da odgovorite na neka pitanja naših sugrađana. Dakle, da napravimo neki presek, što je trenutno aktuelno, ozakonjenje je uvek aktuelno, ima tu sad i ona konverzija, ne znam koliko je do vas ili nije, ali ajmo malo da kažemo šta je hit u vašem odeljenju trenutno. Ono što je najaktuelnije, mi prirešavamo obradu predmeta koji se tiču privremenih priključaka na infrastrukturu za stambene objekte koji nisu ozakonjeni iz nekih razloga koji ispunjavaju uslove u skladu sa uredbom, a to je da su to stambeni objekti u smislu porodičnih kući i stanova koji služe za zadovoljavanje stambenih potreba naših sugrađana. Mi smo u 15 dana koliko je trajao period za prijavu primili 90 zahteva koje obrađujemo. I jedan broj zahteva obrađen, prosleđen vodovodi kanalizaciji i distribuciji, znači to se radi o onim predmetima koji su potpuni, imamo određeni broj predmeta koji su vraćeni na dopun, obzirom da nije dostavljena potpuna dokumentacija. Znači, ponavljam, to je ona uredba koja se tiče privremenih priključaka za objekte koji nisu ozakonjeni, a koji ispunjavaju ove uslove za priključak na infrastrukturu. Kraj godine, imamo još jedan mesec, ali kad ju upoređujete sa ranijim godinama, nje ste bilo različitih promena, šta izdvajate u ovoj godini kao karakteristično što je možda ranije bilo drugačije? Šta je ono što je karakterisalo vaš rad, odnosno pogled na život? Pa ako mislite na rad odeljenja, Tako je. uglavnom ima svaka godina neku svoju posebnu priču. Tako je, zato i pitam. Lepo ste rekli kraj godine, obzirom da decembar vrlo brzo proleti, tako da mi već polako možemo da sumiramo utiske za ovu 23. koja je još uvek u toku. Pa bilo je različitih događaja, evo ja sam napomenuo jednu ovu uredbu koja je novina. Imamo ove lepo ste rekli ozakonjenje koje je uvek aktuelno i ono što mi stalno pričamo je saradnja sa strankama. Ono što ja vidim kao neki boljitak u odnosu na prethodne godine je da određeni broj stranaka koji dolaze kod nas dolaze što bi se reklo pripremljeno u smislu da znaju šta im treba i uglavnom korektno odgovaraju na naše zahteve u smislu dostavljanja dokumentacije. Nekih krupnih događaja ne bih sada izdvojim, sem onih koje već mi imamo, raznorazne akcije i projekte, ali eto, ono što je aktuelno je strategija za bezbednost saobraćaja koja se privodi kraju, onda treba da usvojimo strategiju urbanog razvoja područja Pirota i Babušnice Dimitrovda Bele Palanke, znači to su neki ključni dokumenti koji nam služe za dalje aktivnosti i za dalje učestvovanje na donatorskim konkursima. Ono što stvarno mogu da izdvojim je da mi kao uprava, ovo je moje mišljenje kao što se tiče posla kao uprava, da učestvujemo u dosta projekata i da nas, što bi se reklo, svuda ima i da dosta kolega iz ostalih lokalnih samouprava, ne samo iz ovih na okolnih, već i sa strane zove u smislu nekih naših odluka, strategija, nekih naših primera koje smo radili i stvarno Pirot mogu da kažem, lidersku poziciju u tim i projektima i u tim organizacijama kao što je NALED, kao što je Stalna konferencija gradova i opština, kao što je UNDP, eto sad napominjem njih, znači prvi put smo dobili donaciju od jedne strane organizacije za pošumljavanje koje planiramo da realizujemo u narednih 15 dana. Eto, ovo je prilika kad već pričamo o akcijama, ono što je Da se još neki najsvežije, detalji tamo. ovo je najsvežije, znači mi smo privršili tri projekta što se tiče dokumentacije, tiču se pošumljavanja u gradu, pa ću da napomenem da smo od strane Ministarstva životne sredine dobili 1.400.000 dinara, pričam okvirne cifre, i sa naših 600.000 negde 2 miliona dinara uložili u pošumljavanje na tri lokacije, a to je
sadnja drvoreda oko novog pitch terena u Senjaku, sadnja drvoreda u naselju Kavak, to je ona ulica pored kasarne, i treća stvar koju ćemo doraditi, sadnja drvoreda oko fudbalskog terena u Držinu. Znači, to su tri projekta u ovih 2 miliona. Zatim smo sproveli nabavku, mi svake godine imamo određena sredstva, ove godine je to negde oko 2 miliona dinara od takse za seču šume, koja od te takse 30% je prihod budžeta lokalne samouprave, i tu smo sproveli javnu nabavku i radimo takođe ovih dana sadnju drvoreda oko novog poligona, sadnju novog drvoreda, odnosno nastavak drvoreda od bolnice naviše ka naselju Gnjilan, i sadnja na Sarlaku, znači tu ide pošumljavanje, ono klasično crnim borom. I ovo treće što sam sad pomenuo, zajedno sa Tigar Tiresom i UNDP-om, grad je sproveo akciju i planiramo sadnju 550 sadnica na potezu od izlaska, odnosno prelaska ovog mosta, pa celom dužinom alternativnog puta do stare deponije. I kada ovako sumiramo sve ovo što sam vam rekao, mi ćemo posaditi u narednih 15 do 20 dana negde oko 950 sadnica, a kad kažem sadnica, mislim na ove, kako kažu šumari, školovanih, starih od 4 do 8 godina, i negde oko 9.500 sadnica crnog bora. Šta me interesuje još? Vi govorite o vašem radu. Sad hoću da okrenem. Kako je naša životna disciplina u odnosu na neke pojave, a koje vi kontrolišete? To mislim na vaše inspektore. Pa ima i ovo što će sada kažem i nešto što nije baš pohvalno, a to je nešto što i vi vrlo često možete da vidite i da dokumentujete. Znači, to ono o čemu smo možda i često pričamo, možda je to i dosadna priča, neko će reći da se ponavlja, ali obzirom da se to stalno dešava na terenu, ovo je ta neka negativna priča i ujedno apel građanima. To su one nekakve mini deponije pored kontejnera ili na nekim drugim mestima koje, kažem, opet ponavljam, svi sugrađeni vide, a to je nešto što uradimo opet mi koji tu živimo u relativno bližem okruženju. I ovog puta koristim stvarno priliku da, pošto ste već pitali, da apelujem da suzbijemo i da smanjimo na najmanju moguću meru to što je stvarno negativno i što ruži naš grad. Vi stvarno opet često vidite na terenu da naše javno komunalno preduzeće Komunalac radi svakodnevno. Njihovi radnici su na terenu, mehanizacija, ali jednostavno tu smo i mi kao sugrađani da vam pomognemo da to bude bolje i da naš grad bude čistiji. To su znači i prisutni i ljudi sa mehanizacijom sa regionalne deponije, i oni imaju razno razne akcije, prikupljanje starog nameštaja i onog kabastog otpada. Tako da sistem polako se zaokružuje i vrlo brzo ćemo imati taj sistem 100% zaokružen, ali opet apelujem ne na dobru volju, nego na samo primereno ponašanje naših sugrađana. Ono što me interesuje, već ste sigurno uskoro napraviti presek rad inspektora, ne bih da gledam kroz njihov rad, već kroz naše nepoštovanje. Kad je u pitanju, ne znam, i poštovanje radnog vremena, i zauzeće površina, i mnogo toga drugog. Da li je ova godina po rezultatima bolja po vas ili gora po nas u odnosu na prošlo? Pa gledajte, tu smo negde, ne mogu da kažem ni da je bolja ni da je gora. A ono što ću da kažem je da u poslednjih 4, 5, 6 godina je disciplina u delu građenja objekta, da kažem disciplina, odnosno pribavljanje dokumentacije, podignuta na jedan znatno viši nivo. Znači, mi u Pirotu, i sami znate, uglavnom se radi o izgradnji više porodičnih stambenih objekata, i stvarno mogu da kažem da svi objekti koji se grade sa potpunom dokumentacijom, sa projektnom dokumentacijom i građevinskom dozvolom. Divlje gradnje ima tu i tamo i radi se uglavnom o nekakvim pojedinačnim dogradnjama, ogradama, pomoćnim objektima, znači nijedan stambeni objekat, tako je, nijedan stambeni objekat, kad kažem stambeni, mislim na kuću ili na stambenu zgradu više porodični, se ne gradi bez odobrenja za gradnju, što je stvarno pozitivno. Hoćete da kažete da ima manje izrečenih mera, tako je, odnosno da smo mi se popravili. Tako je, obzirom da ja ću da podsjetim da je i
zakon prilično rigorozan, da je u poslednjih par godina tu pored prekršajne odgovornosti uvedena i krivična odgovornost, tako da je to uticalo da nakon izrečenih određenih mera da svi oni koji grade i planiraju da grade prikupljaju dokumentaciju, pa onda kreću sa izgradnjom. A to nije slučaj u ostalim lokalnim samoupravama.